Što se tiče Travnika, to je to. Tako je do. I idemo u onaj Titov grad. Kako se zove onaj Titov grad? U jajce. Mislim to. Nećemo da izgovaramo, isto kao Šir. Ну, да, да, рукавицы. Дай, да, видим, как изгледа. Хвала лепо. Я мислим, да ту. Hoćemo da, ćemo svadbe? Pa ćemo posle vidjeti sve. A mi ih tega svaka. A imate li sladolet, imate? Imamo jedan. Kinder i šumsko voće. Možete kolače ili ćete sladolet? Ma. Ja
Pazima smo. Što sam okrenuo kameru zato što na mene da je ne bi okvasio. Ovde samo malo možeš da se zadržiš jer za u roku od minuta ti još pasi. Godine održavaju i pokoju.
Jajca smo krenuli prema Bihaću. Iz Jajca. Tako da mogu samo da kažem da je put iz Jajceta mnogo, mnogo ljepši nego put do Jajceta. Asfalta novog je i malo, to baš prilično dosta. Širok put. Tri trake, neverovatan put. A do Jajca je bilo baš onako, ne mogu kažem bez veze, ali bio naporan put. Dugo se putovalo, od Sarajeva do Jajca. Imamo još nekih 70 nešto kilometara do Bihaća. Vrijeme je lijepo za putovanje, neki vetar je, hvala Bogu, nema kiše, nema ništa. Stali smo da se ove naše žene malo odmore. Evo kako to izgleda. Vidimo sutra. Vidite. Tako da eto, javljamo se iz Bihaća. Zašto oni nemaju internet? Zato što nemaju internet. Da? Baš i glupo što nemaju internet. Ovako, lep restoran i hotel. Nemaju internet, ali zato pričamo. A da imamo internet, ne bi pričali. Da bih pričao, gledaj ti gdje smo mi došli. Evo, pogledaj nama. Thank you.
Thank you.